Dexterova laboratorija. Dexterov rival. Napokon! Došao je prvi dan škole! Zdravo, Dextere. Zdravo, gospođice Bulberg. Hej, Dextere! Zdravo! Dobrodošao nazad, Dextere! Pa razrede, dobrodošli u novu školsku godinu. Pređimo odmah na reci. Odgovor je vodonik. Pa da, to je tačno odgovor na pitanje koje sam hteo da postavim. Umalo da zaboravim. Želim da vam predstavim novog đaka. Molim te dođi ovdje, sinko. Razrede, pozdravite gospodina astronomova. Molim vas, zovite me Mandar. Gospodine, mogu li da se premestim na neko mesto bliže tabli kako bih povećao svoj učinak na vašim predavanjima? Samo izvoli, Mandar. Ova lokacija će biti adekvatna. Da, Dextere, mogu da ti čitam misli i pametniji sam od tebe. Govori vaš direktor. Dobrodošli u novu školsku godinu, učenici. Neka učenje počne. Napišite sastavnu temu kako sam proveo letnji raspust. Završio. Gotov. Ko je napisao deklaraciju nezavisnosti? Thomas Jefferson. Ako se zove Netuno mesec. Triton. Kako drugo ima? Jednak okraki. Asteroid. Produžena moždina. To je nevjerovatno. Ne! Žao mi je, mentore. Izneverio sam te. Hej, Dextere. Ha? Neki klinac mi je rekao da imaš laboratoriju. Laboratoriju? Dextere, tvoja laboratorija, to je jedina stvar koju on nema. I to će tu činiti pametnijim. Idi, pokaži mu svoju laboratoriju. Dobrodošao i divi se svetu Dexterove laboratorije. Vrlo slatko, Dextere, vrlo slatko. Dopusti da ti sada pokažem pravo naučno postrojenje. Dobrodošao u moju laboratoriju. Laboratoriju. Kao što možeš vidjeti, Dextere, ova laboratorija izučava svaki aspekt nauke poznat čoveku. Hvala ti. Bilo bi naučno nezdravo da nastaviš da tračiš svoju energiju u tvojoj maloj laboratoriji, tako da ti dajem dve opcije. Možeš postati moj potrčko, ili možeš da ugasiš svoju laboratoriju i prekineš sve eksperimente od sad pa nadalje. Izbor je na tebi. Zbogom, Dextere. Glavni prekidač. Dextere, šta to radiš, Dextere? Zbogom ljubavi. Zbogom, Dextere. Ne! Gospodine, očitujemo kompletno gašenje Dexterove laboratorije. Nivo energije je dostigao optimalne vrednosti. Izvrsno. Izvrsno. Zdravo, gospodine Luzinski. Gospodice Kalpkrajt. Gospodice Wolberg. Vidite, evo ga!
Ćao, Dekstere. Ćao, Dekstere. Ćao, Dekstere. Dekstere! Šta hoćeš? Ko je to? O, to je samo moja glupa sestra Didi. O, hvala nebesima na ovom blagoslovu. O, Dekstere, molim te, sredi mi dejt s tim zlatnokosim anđelom koji krasi svoju školu beskrajnom lepotom. Nema šanse, neće ni tom Nitkovu nikakve usluge. Tako je, naterao te da ugasiš laboratoriju, pravo je, da. Uostalom, Didi je hiperaktivna i trapava i vjerojatno bi ga ubila za... De, druže stari, sredit ću ti to. Hoćeš? Naravno, sve što moraš da uradiš je da... Zdravo! Slatkiš! Ima još slatkiša gore ako ih želiš, ljubavi moja. U redu. Izvoli, draga. Pa, Didi, čuo sam iz vrlo poverljivih izvora da ti voliš da plešeš. Ples, da, volela bih. Roboti, pomozite! Da nazdravimo mojoj dragoj sestri Didi, što me je ujedinila sa mojom jedinom pravom ljubavi. Lepo je vratiti se, Dekstere.